O životu. Cilj našega života je vraćanje u naručje svome Ocu nebeskom. Šta je to, čoveče, život? Pa nije ništa. To je toliko kratko da se ne može ni zamisliti. Čovek u mlađim godinama to ne primećuje. Ja mnogo puta razmišljam, baš smo jadni mi na zemlji kad ne možemo da preživimo ni 4 milijarde sekundi. To bi trebalo da živimo 120 godina. 100 godina je 3 milijarde sekundi. Šta je to 100 godina? Ništa. Momenat kratko. Živimo u večnosti. Cijeloga života mučila me misao o cilju ovoga života. Pitao sam se čemu vodi ovaj život. Da li je to što se čovjek trudi da postigne materijalna bogatstva, da jede i pije, da li je to sve? Hvala Bogu, u žitiju svetog Serafima Sarovskog, svetitelj objašnjava da je cilj našega života vraćanje u naručje svome Ocu nebeskom, da bi mi, ljudi na zemlji, bili kao što su na nebu anđeli, rukovođeni duhom sveti. Pošto smo mi deca palih roditelja, mnogo nam je lakše da skrenemo sa pravoga puta, nego li da se odreknemo mnogih negativnih postupaka koje smo u toku života u porodičnom krugu stekli, iako smo kopija naših roditelja, koji nisu bili savršeni ni sposobni da nam pruže ono najlepše, nego smo mi od roditelja i posle, kasnije kroz život, mnoge nepravde videli i doživeli, mnoge bolove srca. Zato svi mi težimo savršenstvu i svima nam je želja da otkrijemo šta je cilj ovoga života. Mi to otkrivamo postepeno, kao što kažu sveti oci. Vera u nama postepeno raste. Jedan od svetih otaca i sam kaže: ova moja vera, sad kad sam u godinama, prema veri koju sam imao kao mlad, takva je da ispada da je ona u mladosti bila prosto nevera. Naša vera postepeno raste i kad se učvrsti u Gospodu, ona je silna i moćna. Sad se u svijetu mnogo što dešava. Mnogo smo čuli o protestantima. Oni su otpali od zapadne crkve, a sa istočnom crkvom se nisu nikad ujedinili i uveli su mnogo novotarija u svoju veru. Protestanti se trude i mole. Razvili su misionarstvo tako jako, čak jače od katoličke crkve, ali oni nisu svesni niti znaju da su pod rukovodstvom duhova pod nebom. Svi oni koje protestanti prevedu u hrišćanstvo su automatski uključeni u negativnu energiju i pod vlašću su palih duhova. Mi smo biće od Gospoda darovano, ali ne umemo da živimo kako treba i stvaramo pakao u sebi i oko sebe. Vladika Nikolaj je pričao kako jedan sveštenik stalno traži premeštaj u drugo mesto. Na taj njegov zahtev vladika Nikolaj je odgovorio: Oče, drage volje bih te premestio gde god hoćeš, ali samo kad ti ne bi samoga sebe tamo nosio. On još kaže: ako čovjek sam sebi ne naškodi, ne može pa ni sam đavo. Nama je Gospod sve darovao i na nama je da budemo dobri. Ukoliko mi obraćamo pažnju na negativne osobine pojedinih ljudi koji nam se obraćaju, ne možemo imati mira i pokajanja. Zašto Gospod naređuje da neprijatelje svoje volimo? Nije to radi njih, nego radi nas. Sve dok mi zadržavamo u sebi misao o uvredi koju su nam naneli neprijatelji, prijatelji, rođeni, bližnji, mi nemamo mira i pokoja i živimo u paklenom stanju. Treba se osloboditi od toga zla, izbaciti ga kao da ništa nije bilo, oprostiti sve. Upravo zbog toga roditelji moraju mnogo da trpe u životu i u porodici među decom. Mi sad grdimo svoju decu, a nemamo pravo jer ih nismo uputili na pravi put. Sve se može sa Božjom pomoću, sve se može kad se Gospodu obratimo od srca. To je neverovatna energija koja može da pokreće sve što postoji, može da zaustavi sunce, čuda može da zaustavi. To je neverovatno, jer Bog je svuda prisutan i kad je čovjek povezan sa izvorom života, šta god poželi, biva. Deca su bezazlena, prostodušna. Dete ne zna šta će sa njim biti, kako će mu biti, ono ne razmišlja. Prostodušno, kako mu kažeš, amin, znači puno vere. I kad mu kažeš nešto, ono u to poveruje i biva, a ljudi se čude kako to može. To dete je nešto izuzetno. To mnogo zavisi od okoline u kojoj se razvijaju. Deca primaju sve što vide, sve što dete vidi izgleda mu dobro
i ono se priljubi, to prima, a osobito kad je neka duša plemenita, dobra, dete to osjeća i odmah trči kod njega. Iako mu nije rod, nikad ga nije u životu videla, ali nešto ga privlači i ide kod njega, odmah širi ruke kao kod rođenog da ide. Božanska osobina mnogo deluje kroz tu dušu zbog smirenja i krotosti te duše i naravno kad ga vidi dete sa takvom dušom, iako ga nikad u životu nije videlo, ono trči kod njega, trči Gospodu. Kad bi čovečanski rod došao k sebi, da se smiri, neverovatna velika energija božanska bi se izlila na čovečanski rod. Ljudi su mnogo opterećeni materijalnom stranom. Ta strana mnogo poklapa i ono što je dobro u njima, jer Bog je život i energija koja se daje svakoj stvari. Svuda je prisutan. Život je svuda. Čovečanski rod svuda je povezan, među sobom povezan energijom, ali ljudi to ne mogu da primete i da shvate. Ne možemo mi uopšte da shvatimo da je naš život u našim bližnjima. Život zavisi od naših misli, naših želja. Mi oko sebe stvaramo harmoniju i disharmoniju. I u porodičnom krugu mnogo zavisi od našeg misaonog raspoloženja. Smirene, krotke duše, bezazlene, prostodušne, zrače dobrotom, neverovatno mnogo zrače dobrotom. Nema duše koja je rođena da nije sveta. Ne smemo ništa raditi što nije pravilno, dobro. Sve je sveto i malo i veliko. Sve je to život. Božanska energija, jer život je božanska energija. Samo od Boga se dobija i anđeli i svi. Svako stvorenje je dobilo od izvora života. Život je jedan. Svako ljudsko biće je dar Božji, hram Božji i ko daje pravo bilo kom sudi na svetu da oduzima život čoveku, pa čak i zločincu. Božanska energija je stalno u nama, stalno je sa nama. Mi božanskom energijom živimo, život se daruje. Nije svejedno šta je ko želeo i zašta se borio na zemlji. Duhovan čovek borio se za duhovno, za izlaz u nebo. Telesan čovek borio se za zemaljsko. Izgleda u prvi mah da je mala razlika između nekoga ko je verovao u ideju pravde ovde na zemlji, za nju se borio, za ovu ideju položio čak život, i nekoga ko je verovao u nebesku ideju i nebesku pravdu koja se nikada ne ostvaruje ovde na zemlji. Razlika je ipak velika, pa zato i pored prividne vere, poštenja i žrtve nekoga ko traži pravdu na zemlji, on i posle smrti produžava da želi pogrešno i naći će se u pogrešnom društvu. Srodne duše se traže i ovde i tamo. Kada nađete neku srodnu duhovnu dušu ovde, ostanite sa njom, jer je velika radost družiti se sa istomišljenicima. Spaljivanje mrtvih nije hrišćansko delo. To je delo savremenog sveta da bi što manji prostor zauzelo telo. Ako je čovek pobožno živeo, telo je blagodeću Svetog Duha osvećeno i kao telo ne sme da se spali. Gospod nije stvorio telo da se spali. Zna se još od praroditelja Adama da čim duša napusti telo, treba prah prahu, treba staviti telo u zemlju, jer spaljivanje nije hrišćansko.